taj dvopavički Hoće li repolj. ta tu? Ajde, ja mislim to da ponese. Bakice, ja se ovo treba da se izvadi, jel? Hoćete rukavice? Ovo treba se izvaditi. Da, se ovako ruka. Neće biti. Evo ga, evo ga. Akvarijan. Square. Imate mi kukimac. Imate mi kukimac. Trani. Dođete, ne? Djevojčice, samo. Ajde. Žaka, nemoj agresivno. Malo čisto prema aparatu vama. Tu sam, ovo je vaše mjesto fulo. Još jedna. Ček. Žaka, vidim te Žaka. Pazi. Nema veze, evo neće. Ovaj prostor koji je u gumi inače predviđen za... Sad ćemo da se trudimo. Ništa neće smetati. Naprotiv. Hoćemo li još neku? Hoćeš li još neku?